kao i svake godine, krajem godine kada korisnici budžeta sumiraju svoje budžete i gledaju šta im je najpotrebnije, neke aktivnosti koje neće biti izvršene, a nešto drugo ima prioritet, onda im uvažimo sve zahteve i radimo prenamenu budžeta. I ovaj rebalans je u tom kontekstu. Jedino, znači, prihode budžeta povećavamo za nešto više od 900.000 dinara, dok donatorska sredstva smanjujemo za 20 miliona dinara iz prostog razloga što je promenjen način finansiranja od strane Evropske unije. Znači, angažujemo budžetska sredstva, a po usvajanju izveštaja od strane prvostepene kontrole kod Ministarstva finansija i donatora, vraćaju nam se ta sredstva, pa onda vršimo samo preknjižavanje izvora finansiranja, znači od 0,1 budžetska sredstva preknjižimo to na 0,6 izvor iz donatorskih sredstava i oslobađamo naša sredstva, što nije povoljno za opštinu, pogotovo će se to odraziti na budžet za narednu godinu, gde ćemo 45 miliona i 200 hiljada dinara u trenutku kad su nam dosta smanjeni prihodi od strane Republike, biti dodatni namet na budžet opštine, ali se nadamo da će tokom godine, bar u drugoj polovini godine, sredstva delimično bar biti vraćena, ako ne u celosti. Jedan deo sigurno bit će i u 2015. godini. Pa to ćemo da vidimo šta će biti smanjeno u svakom slučaju i to je dodatno na 156 miliona koliko nam je smanjenje po osnovu izmene zakona o porezu na zarade, umanjenja namenskog transfera, smanjenja transfera Republike za po formuli koja je propisana od strane Ministarstva financija za davane subvencije u ovoj godini i tu nam se približno 26 miliona smanjuje transfer, znači bit će dodatno i tako da će budžet biti manji za oko 200 hiljada dinara kad uzmemo i ova davanja. 200 miliona. 200 miliona dinara.